Dugi niz godina kompanija Samsung ljubomorno čuva svoje mesto u najatraktivnijoj hali sajma u Berlinu, popularnom City Cube-u. Tako i ove godine, samo što je u pitanju potpuno redizajnirana scena, nakon one koju smo viđali nekoliko godina unazad, Samsung hala deluje bolje i atraktivnije nego ikada. I kada realno pogledamo, ne postoji proizvođač na ovom svetu koji bi uspeo da je napuni svojim proizvodima na način na koji to može Samsung. Dovoljno da stanete na ovu tačku na kojoj se ja nalazim i da se osvrnete u krug 360 stepeni i da vidite more interesantnih uređaja koji su svi redom, ako ne najbolji u klasi, onda sasvim blizu vrhu. A podsjetimo, Samsung ove godine slavi 50. rođendan. Rođendan kompanije koja je u poslednjih 10 do 15 godina apsolutni lider u svetu potrošačke elektronike, mobilne telefonije, multimedije i svega ostalog. Kompanije koja iz godine u godinu donosi nove i uvek atraktivne proizvode. Juče smo prisustvovali konferenciji za štampu kompanije Samsung, na kojoj ovog puta nismo mogli čuti puno toga, barem kada je reč o novim uređajima, ali čuli smo puno toga o strategiji kompanije, o ostvarenim rezultatima i praktično čini nam se da se ove godine malo Samsung posvetio slavlju, apsolutno zasluženo. Evo šta nam je nakon konferencije za štampu rekao gospodin Milan Vujović, direktor marketinga kompanije Samsung za Adriatic region. Pa evo, danas smo mogli da vidimo jedan od najlepših načina kako proslaviti 50 godina. Nama je ove godine 50 godina postojanja kompanije, a najbolji način je prikazati najinovativnije, najmodernije i najpouzdanije uređaje. Svakako ponosni smo na QLED uređaje od 55 inča koje smo danas prikazali, televizori koji pokazuju zaista fantastične boje i pokazuju takav volumen boje da možete ih gledati u danu, po mraku, sa potpuno istim kvalitetom slike. Takođe, mogli smo da vidimo fantastične inovacije kada je u pitanju bela tehnika. Ponosni smo na to da kažemo da slušamo potrošače i da volimo da zadovoljimo njihovim željama. Videli smo danas frižidere koji se praktično prilagođavaju svim dimenzijama, gde možete sami da birate da li ćete imati jedna ili četvoro vrata, a one sve ljude koji hoće da unaprede svoju efikasnost u kuhinji, mogli smo da vidimo dual cook steam rernu koja praktično povećava efikasnost u kuhinji pri spremanju jela. Takođe, onaj deo i onaj segment gde smo najpoznatiji, a to su mobilni telefoni, mogli smo da vidimo šta danas znači demokratizacija 5G mreža, odnosno obezbeđivanje da 5G mreža bude pristupačna u svim segmentima telefona, odnosno u svim cenovnim segmentima telefona. Danas smo lansirali A90 seriju sa 5G mogućnostima i verujem da na pravi način pokazujemo kako ta nova tehnologija će biti dostupna sada svim potrošačima. Takođe, danas smo mogli da vidimo najavu početka prodaje prvog telefona sa svetlim ekranom na svetskom tržištu, to je Galaxy Fold, koji će se prodavati u određenim delovima sveta, odnosno na određenim tržištima od 18. septembra. Ne bih želeo donosim zaključke šta je Samsung ponudio novo u svetu, recimo bele tehnike i kućnih aparata, verujem da tu ima svakakvih lepih noviteta, ali ja ću se naravno fokusirati na ono što je tematika našeg sajta i našeg YouTube kanala. Po pitanju televizora, sve se vrti naravno oko 8K QLED tehnologije, bez nekih konkretnih pominjanja novih modela, nekako, to je, ako se dobro sećate, prošlogodišnji IFE, to je bio fokus tada, i jednostavno čini mi nam se da Samsung lagano samo nastavlja tim kursom, bez nekih prevelikih noviteta i bez nekih preteranih informacija o tome šta je tu novo. Svi televizori izgledaju zaista sjajno, a naročito je obnovljena verzija frame modela i cele te priče koja u stvari pozicionira televizor u kućnom domu, razne varijacije na tu temu. Mogli su vidjeti takođe nove monitore. Ima i oni jako wide modela, znači ultra, ultra wide modela. A vrlo je primetna i ponuda svih SSD baziranih uređaja memorijskog odeljenja kompanije Samsung.
Kada ste u pitanju mobilne tehnologije, to je pitanje koje vas verovatno zanima, imali smo samo jednu objavu, ona nije nekog velikog kalibra, da se tako izrazim. Ovde je predstavljen Samsung A90 5G telefon, jedan telefon srednje, takozvane A klase, međutim cena mu nije srednja, on je 750 eura i model koji donosi 5G konektivnost. Naravno, nije moguće doneti neki flagship, obzirom da znamo da je Note 10 predstavljen pre nešto više od mesec dana i da smo ga i mi nedavno prikazali, ali po prvi put imamo prilike na delu da vidimo Galaxy Fold. Ovaj telefon smo naravno videli još u februaru mesecu u San Francisco, ali on tada bio u realnoj beta fazi. Oni koji prate tehnologiju znaju da je Samsung imao jedan pokušaj objave pre nekoliko meseci, ali je prodaja zaustavljena, stopirana, budući da je bilo neki problema. Ti problemi sada rešeni i Galaxy Fold je ovde, može se videti, ali vi ćete ga vidjeti za jedno dva dana, budući da je danas na štandu Samsunga apsolutno nenormalna gužva, toliko je onih zainteresovanih da vide Galaxy Fold. Mi ćemo se potruditi da to uradimo u ponedeljak, nakon što prođe vikend ludnica na IFA sajmu. U ponedeljak već ovde ne bi trebalo bude žive duše, pa ćemo i mi dati neke svoje prve impresije. Ovaj telefon će se na određenim tržištima, ne i na našem, u prvom momentu, pojaviti 18. septembra. Sve u svemu, da rezimiram, nastup Samsunga, pa ja bih rekao jedna brutalna demonstracija sile. Veliki smo, najveći smo, najbolji smo i ne može nam niko ništa i čini nam se da Samsung uživa u svojoj proslavi 50 godina i mi na tome čestitamo, apsolutno zasluženo su tu gde jesu. Zaista ne postoji kompanija na ovom svetu koja može ponuditi ovakav broj i kvalitet tih istih uređaja. To je zaista fascinantno, eto, rekao sam na početku, dovoljno da stanem ovde i da se osvrnem. Sve oko mene je zaista fantastično. Svaka čast Samsungu, mi idemo dalje našim putem. Trudimo se da donesemo što je moguće više lepih izveštaja odavde iz Berlina.